Zdravo! Ćao ljudi, ovo je naš prvi YouTube video i hoćemo se upoznamo sa vama i mi sa nama. Kje ne znaš ti srpski. E, ništa, šta hoćemo prvo? Pa Španjolče, nešta? Ja sam Laja iz Barcelona, bravo. Španija. Opa! Ko si ti? Ja sam Mitrović Andrija iz Barcelona. Ne, iz Palanke. Zbog to sam tu iz Madrevska Palanka. Tako je. Ja sam sa Kolom. Pa. Da. Ništa, šta hoćemo upravo da kažemo? E, ono što, znaš šta, meni interesuje, kako da ti od... Ajde sad. Kao da ja tebe ne znam, jesam tebe pitao. Pa da, ja imam puno to pitanje u TikToku. Imam TikToku, da znate, Instagram i Facebook, se zovemo Lagano SP, da znate. I tamo puno ljudi me pitaju, kako ti je Španjolka si došla ovdje iz Barcelona u Panansi? I plus, praviš komplet lepinja, no, že tvorila biznes da praviš komplet lepinja. Da. Pa ja sam došla ovdje pošto volim Srbija. Mislim da Srbija ima duša, da je mnogo, es muy especial. I me gusta la gente, me se sviđa tradicija, muzika, grana. Bravo. I ja sam mnogo srećna i zahvalna pošto živim ovdje. A si uvijek htjela da dođeš ovdje ili kad si mene upoznala da si rekao? Ne, ne, ja pre 5-6 godina htjela sam da dođem da živim u Srbiju, u Beogradu, ali pošto imala sam posao tamo i neke obaveze mi je bilo mnogo teško, naravno nije, pobija je tu. Nije ti bila situacija takva da odmah. Da, tako je. Ali posle, pa otvorila jedan dan Instagram, videla sam jedane slike od Grame Zvektog Save, ja sam stavila to na moj profil i Andrija napravio ova slika i on me napiše poruke, kako ti si Španjolka i kako imaš moje slike, no? I onda mi pričamo i pričamo. Uf, kako je to? I došao on u Barcelona i tamo se už upoznali. Kje španska serija? Ja uvek kažem da Bog mi je posalio. Sento, Andrija. Stvarno. Joj, srce, ti si slatko. Pa srce, hvala ti novim lepim komplimentima. I sad sam došla u Palanci i spremamo, smo otvorili za jedno da. Lagano, se zove Lagano Zvezda Zlatibora i Lagano Komplet Lepinja Restoran. I bueno, ovdje smo. I tu smo, novi život, novi početak. Da. Već dosta ljudi, od kad smo krenuli da radimo, odnosno pre skoro godinu dana smo otvorili blizu. Dosta ljudi je došlo kod nas, interesovalo se, bilo im interesantno. Tu je stvarno bilo, to je već neka druga priča, mislim tu možemo i neki drugi video da uradimo, ali kad smo mi krenuli da otvorimo ovo, stvarno koliko ljudi nas je podržalo, koliko je to bilo, ne znam, mnogo lepa energija. Van Palanke. Van, da, van Palanke. Lepo recimo, da. Dolazi i probaj. Uvijek kažem, dođi i probaj. Možda se ti sviđa, možda ne, ali dolazi i probaj. Hvala Bogu, 99,99% naše muštarije kaže, da. Šta je ovo? Pa ja nikad to sam probao. Svaka čas, ja sam se uduševio. Svi, mnogo lepi recimo. I onda ovo je naša motivacija da uvijek hoćemo da budemo bolje. Yes. Da, ali da se trudim. Ali pazi srce i sama priča, pazi ovo, ti kad uklopiš te stvari. Dobro. Pazi, dođe jedna Španjolka da živi u Srbiju i tu u Smersku Palanku koja je uzir malo manje ovako gradice, razumeš, u Srbiji. Da. I pravimo plus zlatiborski specialitet. Eske... Te, mislim, to je, znači, toliko stvari se tu u jednoj priči ubacilo da to prosto stvarno da. Je za knjigu i mnogo interesantno. I sve onako spontano, prirodno, normalno. Eto, možda je tu... Pa je bilo tako prirodna situacija. Bila sam na Zlatiborku kod Andrija, pošto su tata iz Irogojno. I mi smo bili tu i smo probali komplet lepinja. Ja prvi put u životu. Ja kažem, o, kako je to dobro. I ja se sjećaš kad sam ti rekao, ono, kao, kad budeš tišao sam na Zlatibor. Znači, da, Andrija mi je rekao. Ja pošaljim ljudi sliku ako komplet da, lepinja. Da, da, da. Pa ti nemaš pojma. Ja ne znam. Ja... I kad sam probala, digo, ja kažem, čekaj, što ne se stavi ovdje malo prošute? Kaže, pa kaže, to onda nije komplet prava, no? Ja kažem, pa nema veze, ja ću da otvorim ovdje biznes. Da. Zove lagani, pravimo komplet lepinja. Ova prava, ja kajma preto na lepinjicu, kako treba. Da. Ali poslije u lagano imamo naše varijante, da ima drugačije ime. Važi, ima drugačije ime, komplet lagano, komplet... I tako, i vidimo da... Nije, to je isto vrlo interesantno. Mi kad smo krenuli, kao, ajmo, šta ćemo pravimo meni? Uf,
pa čekaj, ajde da ajde bacimo kulen. I ona proba stavi kulen. Kad se ugreje kulen, moja familija proba, ja probam, ljudi, ja rekao, stavljaju. Smo pravili puno proba spred da otvoramo, da vidimo da je to to, no, i gledi, samo za lepinju, koliko smo lepinja probali, da budu lepe, pa unutra. Sve smo probali, ti... Mi smo se trudili da nađemo najbolje kvalitet, uzimamo svog mesa, tramo krive reke, na jedan mesto da nema ništa, znači, sve prirodno. Ukucajte na Google mapama krive reke. Vidjet će. I prekrstite se i pratite. Španjolka bila tu, ja kažem, Andrija, gde smo, znaš? Ali smo našli proizvodi da su baš top. Jeste, stvarno prirodni, dobri, kvalitetni i... I mi smo bukvalno i hteli tako da ako nešto pravimo u kuhinji, da kvalitet stvarno bude ono što kažu next step. Peti zvezda. Znači, kad jedeš, da se oduševiš koliko je to ukusno i plus da svi ti sastojci budu prirodni, lepi, ukusni. I kvantitet. Znači, i kvantitet. Da. Da. Pošto ja ne znam, ali ja kad sam došla u Srbiju, no ideš na pekara, pa ajde da probam prvi put burek, pa ja volim da. Burek sa mesom, ali želim da ima meso unutra. I se desila situacija da samo je testo i bila mnogo disappointed. Razočarana sam. Da. Ja kažem, ja kad otvorim biznis, ako ti pravim jedna komplet lepinja sa pršutom, bude tranquilo, que te pongo mucho prosciutto. Da, prosciutto... Dosta, tako da, sve je tako, i kulen, i sve je da napunimo. Mi smo bukvalno, kako smo mi gramažu za naše proizvode, kako smo ih sastavljali? Pa ništa, uzeli lepinju, napunili, kako ti misliš da je... I da vidimo koliko to ima grama. Pa i onda koliko je cena, i tako i saže. Ma da. E, mnogo smo mi dobri. Pa... Znaš šta, Andrija, ja želim da budem najbolje na sve što radim u mojom životu. Bravo. I više, kad to je sa drugim ljudima, to nije za mene. Ja se osjećam mnogo dobro kad radim ovde, pošto spremam nešto sa ljubavi za da mi bude ovo najbolje što ja pravim, da dajem drugi ljudi da vidim šta oni kažu. I ovaj lice kad djede kaže uff, to mi pravi da se osjećam mnogo srećna i mnogo zadovoljna i mnogo dobro. Pa, znači, jeste, pazi, i mušteri kad pitaju... Ti, da bi neki tvoj proizvod prodao nekome, ti moraš stvarno da budeš uveren da je to ekstra, muy bueno. Da. I ti, ako stvarno jeste takav, ti ćeš da imaš confidence that you tako explain je to them with what passion and love you sell them. Da. Tako da, ljudi, eto, to je neka mala priča. Ja se nadam, mi ćemo jedan video možda napravimo onako detaljno sve. Ali Andrija, čekaj, oni moraju da zna gde smo, no? Gde smo mi? Oni ne znaju. Da, nismo rekli. Ja kao sve u glavi mislim, ma da, znaju svi. Ali postoje dosta ljudi koji još uvijek ne znaju gde smo. Znači, rekli smo, mi smo iz Smederevske Palanke, tu nam je i radnja. U glavna ulica. Tako je. Glavna ulica, Smederevska Palanka. Da. Kralja Petra I. 49. Se zovemo lagano, vidjet će velika reklama. Imamo šalter, tako da možeš da naručiš u šalter za poneti, ako želiš. Ali da znaš, ako užiš na ovde unutra, ima ovde da se sedni, gde Andrej i ja smo sad. Bra. Možeš ovde da se sedi i imaš ovde jedna vitrina sa naše proizvodi da donesemo sa Slatibora. Evo, samo čas da ovde može da vidi malo. Ajmo sad, lagano. Malo da vi znate. Naša vitrina. Uvijek imamo muzika, se sluša tamburasi, samo da sad smo napravili... Da možemo da pričamo, tako? Da možete da nas čujete. E, i da, i tamo je naša kuhina. Tu. Tu je naše šalter isto. Imamo i naša terasa. To želimo da vam pokažem. Radno vreme, Andrija. Radno vreme. Ljudi, od ponedeljka do subote, po ceo dan. Znači, od 8 do 11 uveče. Ako dođete tačno u 11, pola 9. Sad čekat ćemo. Ke možda dođe u 8 i kaže, jo, gde su? Da. Pola 9 do jutro, do 11 uveče, svaki dan, samo nedeljom ne radimo. Tako. Imamo isto i dostava, ako ste u Smederevska Palanka, da znate, imamo besplatna dostava. I naravno, da znate isto,
TikTok, Facebook, Instagram, Španjolka stavi tu puno videos. Da, svaki TikTok, dan stavljamo ljudi. Stavim videos malo, malo smješno, da. Malo iz biznes, malo za mene da malo više se upoznamo. Da. U Lagano su više profesional, u Instagram Lagano i u Facebook isto. Da. Tako da pravimo i live isto svaki dan. Tako da, da zapratite nas kako se sve to zove jednim imenom i TikTok, Instagram. Lagano SP, od Smederevska Palanka. Lagano SP. Tako. Lagano Smederevska Palanka SP. SP, da. Srce, pa dobro, za početak, dobri smo, 10 minuta pričamo, a ništa nismo rekli. Pa, uživamo ovde. Da. Ništa, ljudi, to vidimo to se početak. Na drugi video. Hvala vam. Ako želite da dolazite, sad imam te sve informacije. Pojivacate Španjolka. Ja i Španjolka, ajde. Ćao. Vidimo se.